čemu je ta mala Eva sanjala? Pa ja nisam od onih ljudi koji sam sanjarila. Ja sam uvek živela u ovom času. I kao mala, isto tako. Naprimjer, ja sam se rodila u Subotici i živela tamo do velike mature, dok nisam maturirala. I tamo svi voze bicikle. A moja porodica je bila siromašna i mi nismo imali bicikle. I kogod bi naslonio bicikl na zid naš, ja bih odmah uzjahala taj bicikl i otišla i uopšte me nije zanimalo koliko ću dobiti batina i šta će biti sa mnom. Meni je bilo važno da vozim bicikl, ja sam vozila bicikl. I dobijala sam batine i kazne, ali nije mi smetalo.